Bio sam neki dan kod žene na poslu, a tamo radi, njen kolega je tajnik od Išića. Ko je tajnik? Pero. Pero, drži tamo. To je nešto kupo da si ga zajebo, odjebo, ovo, ono. Sam se zajebo. Sam zajebo. Pa to sam ja htio reći. A ovo ćemo, moram držim. Vamo, držim tamo. Kažem mu 1000 kuna na mjesec da radim s njegovom djecom. Mislim, nisam budala. I on to ne prihvati. Kameru, vole!